Nema problema, gospodine. Svakako, sve ćemo učiniti za vas. Doviđenja. Sljedeći! Dobar dan. Dobar dan, sedi. Ime? Clark. Prezime? Kent. Clark Kent. To mi nešto poznato. Pa ja sam Superman. To si ti? Ti si su, vidi ga, čoveče. Pazi malo, čoveče. Pa šta ti radiš ovdje kod nas? Pa nemam posla od kad je ministar Dačić preuzeo policiju, ja nema više kriminala. Šta? Znači tako, posao ti treba, jele? Da. A kilavo je za posao, znaš, Clark? Baš je kilavo, ovaj mjesec je nikako. Ma prošli mjesec isto. Pa ja znam svašta da radim. Mislim, možemo da iskoristimo ne samo za borbu protiv kriminala, nego inače, ja, na primjer, jako sam jak. Šta znaš da radiš? Pa, mogu da dignem zgradu, na primjer. Pa svi danas dižu zgrade, ti si mi našao se pametno. Znam da letim. Da leti? Eto, Da. vidiš, to je konstruktivno. Super. Da letiš. Ne treba ti markice za autobus. A ne treba, ja ću doleteti na posao. To ljudi vole, znaš, kad čuju da radniku to ne treba. Šta još? Neprobojan sam na metke, na primjer. Ne mogu ti meci ništa. Čekaj, ti imaš i onaj, pa vidiš okolo, vidiš Da, kroz zid. vidim kroz zid, vidim sve, da. Slušaj, imam ideju. Da. Ima jedan ovaj moj, stalno mi dolazi, tu ima menjačnicu u Zemunu, stalno me pljačkaju. Da budeš u menjačnici, jak si, ne mogu da te opljačkaju, neprobojan si, ne mogu da te ubiju, vidiš, sve pratiš, a? Pa ne bi ja menjačnicu, ja ako ima nešto, mislim, drugo. Jel ti treba posao ili ti ne treba posao? Šta bi ti? Pa neko, ako ja sam mislio neku kancelariju malo da se skrasim. Kancelariju mislio A da, Clark Kent. ali ima jel? nešto. U kancelariji došao Da. Superman, posao u kancelariji. Pa kako si tako naivan, čoveče? Pa ne možeš, moraš da imaš leđa, moraš nekog da podmažeš i tako nešto. Pa dobro. Ajde, slušaj me ovako, moj mali te voli, gleda te crtače. Daj da ti pomognem. Pa nema leba, čoveče, više od spašavanja ljudi. Zaboravi. Ja sam bio, na primjer, novinar. Bio si i Pa novinar, da, Clark eto Kent. vidiš, eto, to je odlična ideja. Stalno traže ove televizije honorarno novinare, a? Honorar, to nije redovna plata, jel da? Pa nije ni neka ni rado, ali bar kaplje, razumeš? Ne bi ja na televiziju, ne. Pa šta, onda je menjačnica, šta da ti kažem? Pa dobro, A? pa dobro. Ajde, ja pišem menjačnicu. Jedini koji imam problem, znate, u onom što proverava evre ima kriptonita, pa me, ne mogu dođem. Ma boli, mene od mog posla glava boli. Znaš koliko dođe takvih kao što si ti? Dobro, Dođu mi talentovani, sa fakultetima, doktori nauka, ti njima nađi posao. Pa dobro, nek bude menjačnica. Može menjačnica, ajde. A reci mi gdje živiš, kako da te kontaktiram? Pa možete me kontaktirati, uđete u bilo koju policijsku stanicu i oni imaju ono dugmence dole i meni kući zvoni crveni telefon. Još to imaš? Pa da. I ostalo ide još od onda, da. Dobro. Da. To je to, znači menjačnica, a? Dobro, Da, jel ajde. to onda Da, kontaktirat samo mi ćete? zove sljedeće. Puno vama hvala. Neka ti. Ajde. Hvala vam Ajde. puno, svakako. Sljedećeg mi zove. Hoću. A jadnika, budale, umjesto da otvori Sljedeći. građevinsko preduzeće, Izvolite. on očima vari, čoveče. Stvarno su neki ljudi nesnalažljivi, pa to je strašno. Joj, Bože, dragi, svašta. Čiko, me ne tata poslao kod vas da dođem. A ko ti je tata? Pa moj tata Rajko Mazalica. Gospodin Rajko Mazalica, kako ne, svi su papiri ovdje za vas. Samo pečat da udarim, evo, izvoli. Znači ovako, bit ćeš savjetnik direktora u GSPU, gradsko saobraćajno preduzeće. Znači, Gradsko vozite se saobraćaj- autobusom. Ne, vozim se. Pa jel vidite one, znate kad se vozite vašim autom se vozite? Pa oni znojavi ljudi što ih bude puno u... Da. Pa Plavo, onako. da, tamo ćete biti savjetnik. Evo, izvolite. Stvarno žurim sad. Puno pozdravite tatu. Recite, Đorđe ga je pozdravio. Đorđe. Đorđe. Čiko, ali ja fakultet još nisam završio. Ma nema veze. Kakav Dobro, Đorđe. fakultet. Hvala. Đorđe. Molim vas, kažite obavezno Đorđe. Nije Dobro. Miloš. Da.